mnogo smo dobrih stvari uradili u prethodnom periodu. 4 titule uzeli, lepe stvari se dešavalo i ne možemo zbog jedne utakmice koja je katastrofalna za sve nas, poraz, izbacivanje iz Evrope, ali ne možemo zbog toga da pričamo kako umro srpski fudbal, gde svaka utakmica su bili puni stadioni i gde su bile dobre utakmice koje smo imali ranije. Slažem se, desila nam se ta utakmica koja se desila i ja sam optimista, ja gledam pozitivno i znam da je teško u ovom trenutku za sve da prihvate ovo što nam se svima desilo, ali tako nam je bilo lepo u prethodnom periodu. Trudit ćemo se da vrlo brzo povratimo to. Nismo mi neko ko 5 godina ne postoji ili ko 5 godina ne igra Evropu ili ko 5-6 godina ne funkcioniše u evropskom klubu. Mi smo neko koji je stalni deo Evrope, kome se prvi put desilo da izađemo, da ispadnemo iz Evrope. S druge strane, mi smo neko koji je prošle godine igrao Ligu šampiona. Tako da bi umro srpski fudbal treba duže vremena, barem što se nas tiče, da se dešavaju neke stvari u kontinuitetu, da bi mogli tako da komentarišemo. Da su i druge ekipe ispadale, pričani u Evropi, pa nisu letele gladne. Mislim da posle 4 titule i svih ovih stvari imamo nešto što se desi u nekom trenutku i sad da ne filozofiramo, stvorili smo 10 100% šansi, nismo postigli go, primili smo iz jednog šuta onakav go kako smo mi, ja kažem da je fudbal, naravno da treba da se snosi krivica, mi smo kazni, vidjet ćemo ko će igrati, ko će igramo Ligu Evrope, a nisam video da naši klubovi koji su stalno nezadovoljni i znate na koga mislim, da nešto barem urade u Evropi, ne znam šta im tamo smeta da pomognu srpskom fudbalu. Tako potrudite se i pomozite srpskom fudbalu na taj način, a ne na ovaj način gdje od početka se vidi da je nešto instruisano i vidite na koji način ide. I kada sam upozoravao da počnemo utakmicu, jer sam znao da će utakmica početi sa zakašnjenjem zbog svih ovih stvari i znao sam, rekao sam ljudima da će se utakmica neće završiti, pitajte moje saradnike i igračima, sam rekao ako budemo imali povoljan rezultat. Ovo još nisam video da ljudi izlaze sa terena, ljudi su, pokazat će se na materijalu šta je bilo, da li je bio faul, da li je bio penal i ljudi će to odlučiti. Ljudi su davali rukama golove na svetskim prvenstvima pa se nije izlazilo. Tako da ne mislim da je ništa slučajno ovdje, ali samo još jednom ponavljam. Ljudi, pomozite srpskom fudbalu, uradite nešto u Evropi. Pošto je ova liga kakva jeste i ne odgovara vam i nije to i ne možete da pružite. Ono što trebate, zato pružite u Evropi, nemojte da ispadate u predkolima, barem dođete do prvog kola, ne morate dođete u Ligu Evropi. Ili da ne kažem Ligu šampiona. Tako da ne bih želeo da umanjim ovaj uspeh koji smo krvavo uradili, mi kao ovogodišnji učesnici Lige šampiona, mi koji smo čestitali našem protivniku kad god nas je pobedio, a pobedio nas je 2 puta i to je bilo strašno bolno. I imali smo naravno i mi određenih primedbi, ali smo sportski priznali poraz. Ja sam rekao da je zasluženo pobedila Vojvodina u Novom Sadu. Rekao sam i sad da nemam nikakvu zamerku na utakmici. Pobedili smo sve utakmice koje smo pobedili, a sada